pravično otkriće. Na ovaj način Janjuš i Jena tipuju devojke iz realitija pa ih koriste. Otkrivena matrica po kojoj vrše organizaciju. U monstruoznu aferu o abortusu umešana i tašta. Tokom emisije Pitanja novinara, starleta Maja Marinković prokomentarisala je abortus Aneli Ahmić. Kako je u skladu ženske solidarnosti Maja pružila podršku Aneli, Marko Janjušević Janjuš nije dozvoljavao bivšoj da govori, te joj je sve vreme dobacivao, verbalno nasrtajući i ometajući emisiju. Međutim, to nju nije sprečilo, te mu je sasulo sve u lice govoreći kroz kakav je ona pakao prošla kada je bila trudna sa njim. Pusti me da pričam. Ovaj čovjek neće da me pusti da pričam. Ćutao je ovdje kao mula. Stoji ovdje i izigrava žrtvu. Te neke fore, pitaš ga konkretno, on ti ništa ne odgovara. Ovo je priča za tri babe. I to su njegove manipulatorske fore. A ja ovo ne pijem. Ne pijem ovu priču. Odnos je trebao da se promeni od prvog testa. I da se svađala, to su hormoni. Ja sam bila peta, šesta nedelja. Ja sam non stop povraćala. Oni to ne razumeju, odbrusila je Maja pa nastavila. Njegovim postupcima je pokazao da nije hteo. Pristup ka njoj, ka tom činu, pokazao je da to ne želi. Njemu je svanulo kada je ona abortirala. Nažalost, koja je to sada priča? Ona je trebala da osjeti sigurnost, a on to nije radio. On je nju vređao. Vređao njenu sestru, da ne zaboravimo nasrtaj na trudnu ženu. To je sve samo ne neko ko želi da ima dete. Ja pričam surovo, ne mogu da budem blaga. Šta je on mislio? Da ću ga podržati ovdje? On nije normalan. Ovo je monstruozno šta je uradio ovoj ženi. Svi su mu krivi. 10 debila jer je on napravio dete, javno, drugi put i ostavio trudnu ženu. U jednom trenutku Maju su pitali o tužbama supruge Marka Janjuševića Janjuša, Ene Janjušević, budući da je otkriveno da je Aneli Ahmić tokom dana kada je abortirala dobila i plavu kovertu, da je policija došla na imanju u Šimanovcima. Maja je odmah u startu poručila da će ona uzvratiti kontratužbom ukoliko je Ena bude tužila, a potom iznela niz tvrdnji o Janjušu i njegovoj supruzi, te ih je nazvala prevarantima i da imaju organizaciju koja se bavi tipovanjem devojaka u realitiju, što je sve šokiralo. Naravno, pa organizaciju za tipovanje devojaka u realitiju, duševnu i emotivnu nanetu bol. Ako oni mene tuže, tužit ću i ja njih. Kad mogu da tuže trudnu ženu, što ne bi mogli i mene? Ako ti kao muškarac koji govoriš svake sezone da nisi sa svojom ženom, pa se šatro miriš, ja nju nisam vređala, ja sam iznosila svoje mišljenje. Odbrusila je Maja pa nastavila. On nema odgovore, kao ni za šta. Ako me tuži, ja ću uzvratiti tužbu. Moje mišljenje, neću odustati od njega. Moje mišljenje je da su prevaranti. Kažem kako ja mislim. Ali sudeći po ovome da na početku realitija stavljaš bubregare 3XL svoje bivše žene i mirišeš ih. Pa kažeš Đedoviću da li je ona neka nova žrtva. Pa sa vrata ideš direktno na nju. U prošloj sezoni je bio nebitan. Nešto malo se posprdao, pravio cirkus kada je ispao posle određenih učesnika, rekla je Maja. Kao što je već poznato, Aneli je tokom tog dana saznala da ju je Ena Janjušević, Janjuševa bivša supruga, tužila za uvrede koje joj je uputila tokom rasprave sa njim. Aneli je progovorila o tužbi te nije krila mišljenje da smatra da je iskorišćena i da je tipovana od strane Janjuševića. Međutim, kako je u lošem stanju nakon abortusa Janjuševe bebe, Aneli je poručila da je odustala od kontratužbe jer ne želi da se viđa sa njima po sudovima, već želi da radi na tome da se što pre oporavi
od zadatog bola. Sve onako kako sam govorila, sve se ispostavilo da je tako. Kada sam vređala Janjuševu ženu, gde sam rekla da mu je žena K, to sam izgovorila. Sve ono što sam rekla tada, tu noć, rekla sam istinu. U to sam se opet uverila. Rekla sam da ta šta tuži, da njih dvoje to rade sve u dogovoru. Baš danas da dođe tužba, da danas policija donese to. Kako ću se ja osjećati? On je mene unakazio. Smatram da je on mene unakazio. A na sve to ona mene tuži. Iskorišćeno, bruka i sramota za mene. Sramota me ovih ljudi ovde, ljudi napolju. Porodice da ni ne govorim. Sramota me i ne znam kako će mi biti tek kada izađem. Uvijek ću imati taj pečat da sam očistila bebu i da mi je naneta sramota, rekla je Aneli pa nastavila. On je znao za tu tužbu. Pitala sam ga jednom prilikom to. Neko je ovdje u kući spomenuo, ili on, ne mogu da se setim, davno. Ima nekoliko meseci čak. Sredinom negde tamo, kada se vratio. Ja sam ga pitala da li će me ona tužiti. On mi je rekao da je moguće. Ona je njega itekako uputila u to da će me tužiti. Pa ona je ubrzala kada je videla da se desila beba. Probudili su me. Taman sam bila zaspala i izašla sam na vrata. Potpisujem tužbu. Nisam razumela ništa. Pitam ko je tužio. Pročitali su mi ime. Nisam mogla da razumem. Ja ne znam ćirilicu. Pričala je ogorčena Aneli. Svi znamo da je Janjuševa tašta advokat, tako da je i ona u sve to umešana. Aneli je također naglasila da namerno priča Janjuševa žena. Nijednom nije rekla bivša žena, kako bi navukla Janjuša na celu ovu priču. Da mu je Ena zaista bivša žena, on bi odmah skočio i sam to naglasio. Međutim, Aneli je toliko puta rekla Janjuševa žena i onda otkrila da je pokušala i ukućanima, a i gledaocima da otvori oči. Da Ena Janjušu nije bivša žena.